to će verovatno uslediti u kasnijem periodu, za sada ne. Za sada je samo ovako, a vi znate svi da su pirotski naprednjaci sastavljeni od njih koja čini uglavnom članovi Srpske napredne strane. Taj trenutak još uvek nije došao, jer svima je poznato da član napredne stranke može biti svaki onaj ko poštuje statut Srpske napredne stranke i ko upuni prispitnicu. Poznato je da većina pirotskih naprednjaka čine članovi Srpske napredne stranke, u ovom trenutku za sada ne. Mi ostajemo ovo što jesmo. Bit ćemo nezavisni odbornici do daljega, a nakon toga vidjet ćemo kako će stvari da se